Pozdrav ljudi, kako ste? Evo ja želim danas da vam pokažem nešto što mi je jedan bračni par poslao. Jedan najlepši poklon koji sam dobila. A dobila sam, evo vidite, ašov i motiku. I to su ljudi oni meni i naoštrili. Dobila sam i sekirče, ali sekirče sam ostavila unutra. Pošto je velika sekirica, neću da je još nosim napolje, nemam šta sa njom da sada radim. A ja sam ovdje isprobala, znači motiku i ašu, ne mogu da držim kameru pa sam prethodno iskopala ovdje, malo okopala ovaj deo. Znači motika je vrhunska, I ovdje sam sa njom isto probala ovaj korov, znači travu da počupam enoga tamo džumbusa trave, znači ona super kida travu i ovdje sam malo sa šovom probala. Još uvek je zemlja tvrda, znači treba da bude kiša i ovdje sam ove gromade probala da razbijem i uspela sam sa motikom. Znači ovo sve moram, taj ceo deo, sve ovo znači, to da razbijem i to će biti super. A evo da vidimo malo šta radi paradajzić. Džambo će biti žuti. Evo pogledajte koliko je on požuteo. Ma on je vrhunski paradajz. Nemam reči. Znači najveći paradajz u bašti je žuti. Ja nemam pojma kako su ti žuti, izgleda jako izdržljivi. I otporni na bubice. Ovdje ima još jedan žutać. Znači ja ove godine samo žuti paradajz. Ovdje je veliki. Vidite kako su, to će sve biti žuti paradajz. Znači sve su to žutači. Idemo malo ovdje. Ovdje imam jednu gomilicu, to znate. Ovi mali su crveni. To je onaj mali što je izbušen, neka ga tu. Ovdje još imam paradajza. Znači evo su ovi, oni rastu, samo rastu, oni su se tako zapetljali da ja ne mogu da ih otpetljam. Tako da eto, tako je paradajz danas. Znači haos živi. Ali najviše me obradovalo, danas je stiglo, znači dobila sam još neke stvari, dobila sam isto par dukserica, trenerku, isto od tih ljudi. Kupili su Leu povodac i ogrlicu. Ogrlicu za sad ima ovu, ali kad se bude istrošila, imat će novu ogrlicu da mu stavim. On je sad super s ovom. I povodac da mogu da ga šetam. Ali neću moći s njim do prodavnice, pošto malo je kratak povodac, ne mogu da ga zavežam. A ovaj drugi povodac, pošto su dva uzeli, jedan je onaj što se izvlači kao metar za kučiće, ali mislim da to njemu će biti slabo, bojim se da ne pukne. Nemam pojma, probat ću kakav je, ali s obzirom da Leo mnogo vuče, znači on je jako snažan pas, znači on iako je ovako mali, on vuče ko recimo jedan veliki vučijak, tako bi rekla. I stvarno se zahvaljujem toj porodici, znači što mi je poslala sve to, mnogo mi to znači, ali najviše znači me obradovalo ova motika i ašov, znači to mi najviše treba, to sad ću da se ubacim u posao da ovdje riljam po dvorištu i malo po malo sve to da sređujem. Znači ima tu taj korov, mora da se okrene na drugu stranu da ne raste više, da pripremimo sada za zimu. Ja se nadam da će ove godine pasti sneg, to bi bilo idealno i onda kad se okopa zemljište onda ga omekša i onda se nekako stabilizuje. Tako da eto, to me je danas obradovalo. Šta sam još htjela da pitam? Jedna od vas me je pitala da li mi nešto fali iz grada. Pa ne mogu da zamislim šta mi sad fali iz grada. Znači zato što se osjećam kao da sam ovdje ceo život.
kao da nikad nisam živela u gradu, znači, jer jednostavno ja sam iz grada pobegla glavom bez obzira. Jer meni je stvarno bilo jako teško, šta me nerviralo u gradu, znači prvo svaki drugi, treći, četvrti, peti dan uvek je neki miting, gde god da kreneš, neki protesti, nešto ovo ono, znači te paradiraju, te dolazi ovaj iz ove zemlje, te dolazi ovaj iz one zemlje, zatvara se Kneza Miloša automatski, znači ceo grad staje, svi mora da se vrte oko tog dešavanja i da idu ljudi u krug. Znači to je mučenje ljudi u gradu od strane države, da ne pričamo o tim nevladinim organizacijama kojima diktiraju stranci i koji ugovaraju te proteste i sve i svašta rade. Drže ljude razdvojene da budu jedni protiv drugih, da bi mogli lakše da ih kontrolišu. Znači, to mi se ne sviđa, znači prvo ti protesti u Beogradu. Druga stvar, toliko je vozila u Beogradu, da je to strašno. Tamo je vazduh mastan. Znači, bukvalno se osjeća taj da ti je sve ulepljeno, ne znam, ne mogu da objasnim, kad udahnem, užasno je, užasan. Ne smrdi vazduh, ali znači, bilo je užasno. A pogotovo zimi kada je magla, znači, tu mogu da kažem, to ne daj Bože da to udahneš. To je kao da si stavio glavu u auspuh. Znači, ispred auspuha i dišeš ono. Znači, to. Druga stvar, gužve. Puno ljudi, znači, meni je to smetalo jako. Znači, kad idem ulicom, znači, recimo, ako hoćete bulevarom da prođete, bulevar Kralja Aleksandra, znači, to je toliko velika gužva, ljudi idu na sve strane, kao neki mravinjak, onako. Znači, uopšte, ne samo tu, svuda su gužve, znači, svuda puno ljudi ima. Buka. Buka je nenormalna, pogotovo kod mene, gde sam ja bila gore na Senjaku, otvorili su se novi neki kafići, restorani, ima neki kao Topčiderac, oni su se drali, urlali po celu noć, njima niko ništa nije mogao. Znači, vatromet u 2 ujutru, vatromet u 4 ujutru, neko uzme mikrofon i peva karaoke, znači kao stoka ona najgora, po celu noć. I onda to treba slušati. Znači, to je meni bilo, znači, užasno, pogotovo leti. Da ne pričam o žurkama bivšeg nemačkog ambasadora koji je, znači, pravio pena partije. Čovek je bio toliko zaluđen pravljenjem žurki da je ono na kraju zvao onaj kamion što pravi penu. To se sećam. Ja mislim da je čak kod njega gostovala i Paris Hilton, onda kad je bila u Srbiji, da je ona bila tu, jel se čulo. Nisam sigurna da je tako, ali verujem da je ona bila, jer taj čovek je toliko rasipao na te prijeme i na te žurke da je to, znači, strašno. Sve se čuje do nas. Iako je bio ulica jedna gore iznad. I tako da mi uopšte ne fali Beograd. Znači, ne fali mi buđevi saobraćaj, ne fali mi gužve, ne fali mi smrdljivi vazduh, smog, ne fali mi ništa. Znači, ja sam ovde kao svoj na svome, znači, mogu samo da kažem šta imam više, imam slobodu da izađem napolje, da ne moram da udaram u ljude kad prolazim, da ne moram da slušam buku, da lepo čisto dišem, da sam slobodna, da mogu lepo da odem do prodavnice i da se vratim, a da ne razmišljam da li će neko da me zvizne kolima, pošto se i to dešavalo, znači da izlete, uopšte ne gledaju, znači gde ljudi idu. I stvarno, znači, se lepo ovde osjećam i ne mogu da zamislim da živim na nijednom drugom mestu nego ovde. Znači, ovde je stvarno za mene jedan raj, moram to da kažem. Tako da, eto, to je odgovor na neko pitanje, to šta mi fali u Beogradu, ne fali mi ništa. Da li mi fali grad? Ne fali mi grad, znači, grad je ćao. Volela bi da se iskreno sruše gradovi i da se ljudi vrate na sela, zato što gradovi su zatvori koji nas drže pod kontrolom i drže nas u bolesnom stanju i jednostavno, znači,
kako sam se osjećala tamo, ne želim da se vratim na tako nešto. Znači, taj haos, to niko ne zaslužuje, stvarno. Znači, ljudi, niste ni svesni koliko su gradovi loši dok ne odete negde. I dok ne počnete negde drugde da živite. Znači, ja sam tek sad otvorila oči još više. Ja sam znala da mene nešto steže, da me nešto muči. I kako se zove, život u stanu. Znači, jedino što mi fali ovde, ali to će doći vremenom, je voda. Ništa više. Znači, samo voda. I to će doći vremenom i ja ću to srediti i bit će sve to dobro. Tako da, eto to. Ajmo malo da vidimo mačka, pošto je još malo ostalo do kraja videa. Mačak ovde uživa. Šta radiš, mačak? Šta radiš, mačak? Šta radiš, mačak? Šta radiš, mačak? Joj, lepoto moja, lepoto moja. Ja tu uživaš, jeli? Tu uživaš ispod drveta tvog, čuvaš šljivu. Čuvaš šljivu. Joj, kako sam ja lepa. Nemoj da ustaješ. Sad će on da ustane, da se on pokaže kako je on ustao. Neću da se izležavam dok me ti snimaš, jel tako? Pa neću da se izležavam dok me ti snimaš. Joj, što sam ja jedan maza. Joj. Mazac, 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 mazac. I ajmo malo Lea da izmazimo. Opa, ajmo tamo. Hoćeš ti da me vodiš kod Lea? Ajde. Idemo ovuda. Evo, ružice opet procvetale. Bele, lepe. Jao, što ne mogu sad da vam opišem sreću koju osjećam vezano za ovu motiku jašovi. Evo ga, Leo. 10. pas. 10. pas. 10. pas. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. Jedan blento. Ajde, ajde. Da te isčeškamo, da te isčeškamo. Kako je lepa, evo mačak ga tamo gleda. A Leo bi samo da se češki. Samo bi da se češkim. Evo, stavio mi je ruku u usta, već gotova sam. Samo bi da se češkim. Ajde. Češkamo ga, češkamo velikog psa. Uskoro ćemo da se šetamo. Imamo sad novi povodac. Evo, Lucija i Snupi se tuku. Čekaj, mačak da se oliže. Op. Op, ode mačak tamo da krka. Jel tako, Leo? Jel tako? Ajde. I evo ga ovaj komšija tamo pustio je narodnjake opet. Taman sam mislila da se sve smirilo. Znači, otkrio je to da postoji zvučnik. I kupio na pijaci neki zvučnik. I onda otpanji, jeli? I to one teške narodnjačine najgore, znači, da ga čuje celo selo kako on sluša, jeli, muziku. Tako da, eto, ljudi, odjavljujem se. Mislim, malo pre sam pomenula one restorane u Beogradu, ali dobro je da ne radi to svaku noć, da može se spava. Znači, to je sad, dok je lepo vreme, otpanjio. Tako da, kad uđem u kuću, to se ni ne čuje. Tako da, ljudi, pozdravljam vas, ljubim vas. Pa se vidimo sutra. Vum!